Naravno da je globalni znak, ima poremećaj kontrole i prosto poremećaj impulsa. Ne mogu da obuzdam prisilnu potrebu i žudnju da na internetu provedem manje od 4 do 6 sati. Jer ako sam već 4 do 6 sati, to je ozbiljan problem. Ne znam, vidim da u našoj školi deca to ne prepoznaje i to njih više od 51%. A koji su kriterijumi za utvrđivanje bolesti zavisnosti ovog tipa? Ima ih nekoliko, ja sam navela 6, ako imate 5 od ovih, onda sigurno imate ozbiljan problem, ako imate 2 ili 3, to je manji problem i naravno pitanje stepen, odnosno intenzitet ispoljavanja ovih znakova. Imam i test ako je neko zainteresovan, može da se samo vrednuje, odnosno da proveri kako stoji sa ovim. Tako da stručnjaci preporučuju da se stalno samo procenjujemo i prosto vraćamo neko optimalno vreme korišćenja neta, a to vreme, ja mislim da stalni korisnici neti ne mogu da prepostave koliko je ono koje se preporučuje. To je samo sat ili 2, najviše 3-4. Dakle, povećana tolerancija kao i svake druge bolesti zavisnosti, recimo kao i kod alkoholizma, potreba za sve većim količinama, ovdje imamo potrebu za sve većim vremenom za netom. Apstinencijalni sindrom, kao i kod svake druge bolesti, daje slične simptome kad nismo online, a to su anksioznost, obsesivne misli, tremor, znojenje, agitacija, zamagljeno mišljenje, nesanica i mnogi drugi simptomi. Osjećanje umora i nervoze kada smo offline, besmisla. Offline zavisnost, znači mi nismo na netu, prisilili smo se da se sklonimo, ali smo sve posvetili zapravo i organizovali se da radimo na neke teme koje su vezane na samom, koje se dešavaju na samom računaru. Znači, nismo online, ali radimo sve što u vezi sa tim. Naravno da ćemo imati malo vremena za realan život, zanemarit ćemo veze profesionalni, obrazovni razvoj, a naravno vremenom emocionalni i svaki drugi. Internet se koristi pored uvida da ja imam problem. Ljudi sa osvesti kažu šta je ovo sam, ja više nisam video prijatelj, nisam bio na kafi mesec dana kod nekog, nisam izašao u bioskop, nisam se video sa rođacima, ne znam šta se dešava sa decom. To naravno izaziva neke psihičke smetnje tipa osjećanja krivice, depresiju, strahova, šta će s nama biti, ali se uporno nastavlja sa ovim. I na kraju se krije istina ne samo od samog sebe, nego od prijatelja, roditelja i ljudi koji su vidjeli da vi taj problem imate. I još jedno, ako je kod vas prisutno 5 od ovakvih kriterijuma, verovatno imate problem. Sad je ključno pitanje kako se izbaviti iz ovoga. Po mišljenju, ja mislim da je to jako važno, Kimberly Young, psiholog sa Pittsburghskog univerziteta, smatra da čovek najviše samo u toj početnoj fazi sebe može da pomogne. Kako? Prvo moram stvarno da priznam, kao gojazna osoba sebe, da jede previše, a ne da stalno priča kako se svaka namirnica lepi prosto, i da ona zapravo ništa ne griska i ne jede, nego samo jede 3 lagana obroka, a kada se snimi njeno ponašanje toku dana, vidi se da je to prekomerna količina hrane. Znači, jednostavno se suoči sa tim koliko stvarno, zapisuje koliko samo vremena provodi na netu, da uzme u obzir objektivne faktore, a to je i olakšavajuće okolnosti, da je posao vezan za to, da je on student koji pretražuje literaturu i da je potrebno da neko vreme provede na tome, ali mora mnogo više da se zabrine ako je to udruženo sa nekim drugim poremećima koji imao ranije, sa sklonostima da se veže i lepi za neke stvari kojima se bavi, iako je ranije možda imao, recimo, sindrom bežanja od odgovornosti. Ako i to postoji, onda toliko pre treba da prizna i shvati da problem postoji. Nakon te konstatacije da verovatno postoji zavisnost, treba da porazmisli, a zašto sam ja to sebi dozvolio? Koji je uzrok, koja potreba stoji iza toga? Da li je to možda depresija, ili beznađe, ili bežanje od realnosti, ili dosadno mi u braku više, ne znam šta to može da bude, treba pronaći pravi razlog i treba zapravo razmisliti koji su načini da to prevaziđe, mislim na sam suštinski problem koji je uzrok ovog obsesivnog ponašanja i da od tog problema ne beže, nego da ga reši, jer ako od njega bežimo, s nama ide i stvari postaju teže. Treba da preduzme prve korake u vezi sa praktično samo skidanjem sa ovoga, kao i sa bilo koje psihoaktivne supstance. To je moguće kod blažih poremećaja, tako što će jednostavno smanjiti korišćenje na netu, ali ne po sistemu suvog skidanja, odnosno po principu sve ili ništa. Neću više kupovati
platiti internet, neću se priključiti i neću uopšte to raditi, jer ćemo se vrlo brzo u prvoj krizi vratiti na sam početak, nego raditi postepeno to svaki dan, sve više i više. Na kraju, 3 metode lečenja se preporučuju zavisno od toga kad se samo procenite, uradite onaj test, priznate sebi stvari kakve jesu. I ako vidite da ste vi u manjem problemu, onda je moguće da upornom umerenošću, odnosno savladavanjem sebe da to radite najviše nekoliko sati dnevno, možete nešto učiniti. Međutim, ako je vaš problem ozbiljniji nego što je to izgledalo na početku, ako ste shvatili da imate neke druge simptome koje sam navela koje su bili na prošlom slajdu, onda je važno da razumete do kraja vaš problem i da shvatite koji uzroci stoje iza njega. Verovatno sami to nećete moći, potrebna je stručna pomoć, podrška prijatelja, drugova, porodice, šta već, i koga god hoće da vam pomogne. I ako je najteži oblik sa svim onim simptoma tipa autističnog ponašanja, korišćenja cyber rečnika, svi sadržaji vezani samo za net, zanemarili ste sve realne obaveze i realni život, pa čak i nagonsku sferu vaše ličnosti, onda je neophodno da se nekako potpomognete blagim dozama antidepresiva, anksiolitika, naravno u strogom kontrolu lekara, i bilo bi dobro da poradite na stvarnim problemima otkuda vama zavisnost, odnosno da radite individualnu, porodičnu i grupnu psihoterapiju. Šta sa decom i kako zapravo sprečiti da se to njima ne desi. Ova knjiga je jako dobra za razumevanje cele te stvari baš u svakom pogledu i naravno da sadrži neke ovakve savete ovoga tipa i savete se mogu naći u mnogobrojnoj psihološkoj literaturi. Ključna stvar je zapravo da ne treba da se dete odmah kažnjava, da se viče na njega, treba da mu se pruži podrška, razumevanje i da zapravo na vreme, dok ste vi autoritet za njega obučite da prepozna problem, da se prosto navikne na ograničenje, da shvati da su ograničenja potrebna, da shvati kakve opasnosti ova, inače vrlo lepa stvar i stvar bez koje život ne može dalje uopšte da se zamisli i koja nam pruža mnoge dobre stvari, nosi i mnoge loše, kao što je elektronsko nasilje, kao što je bolest zavisnosti i zanemarivanje realnog života. To dete samo na takvom uzrastu ne može da shvati. Zato ste vi tu da mu date podršku, razumevanje, da mu objasnite da shvatate zašto voli internet, jer se stvarno mnogo lepih stvari tamo mogu naći, da je najlakše ako se naljute, zaplaču ili nešto fali da se zapravo zabave nekakvim igricama i zaborave na sve nedaće, ali da tu leže neke opasnosti. Zatim da zajedno sa svojim detetom, pošto ono uvek više zna od vas, zavisno od toga kad ste počeli time da se bavite. Ako je jako malo dete, onda vratno manje zna od vas. Ali ako ima već 7-8 godina, ono je sigurno mnogo bolje od vas. Ako imate moje godine, ste stariji od mene, onda možete mnogo više vi od njega da naučite. Neka vam pokaže šta on radi na netu, šta sve ima od aktivnosti, još uvek je malo, pa će vam se možda i proveriti. Istražite koje to stranice posećuje, šta tamo radi, kakve to utice ima na njega i ukažite mu na adrese ili stranice koje mogu da budu stimulativne za njega i da pospeše njegov intelektualni razvoj. Naravno, ta ograničenja treba da se napravo vidu ne baš pravog sporazuma, ali dogovora sa detetom koji treba da se poštuje, a vi ste dužni da ga stalno pratite i da mu pomognete da stvori kontrolu nad svim tim. Suočavajte ga svakog dana, zapisujte koliko provodi vremena na netu, dogovorite se možda bude nekakav budilnik, nekakav, ne znam, znak, muzika da se upali kada prođe to neko optimalno vreme, koliko je preporučljivo biti na internetu. Behavioristički model podrazumeva stalno korišćenje nagradnih kazni. Ako dete prekrši sporazum ili neki dogovor, naravno da treba primeniti kaznu, nikad preveliko, nego srazmerno prekršaju, i na tom putu ne treba odustati ako dete odmah počne da plače i budete moleći, morate biti uporni, istrajni i zaista hladnokrvni. A ako je zapravo se držalo dogovora, treba ga srazmerno nagraditi, početkom malo, a kako ono napreduje sve više. Dobro je primeniti neku vrstu paradoksalne intervencije u smislu da organizujete nešto što dete, naročito manje deca, jako vole, neko porodično druženje, igre, zabave, i da ga zapravo, kada je ono najviše posvećeno netu, suočite sa tim koliko je bezvezno da tako vreme provodi na takav jedan način, kad se ovakve stvari dešavaju. I na kraju, stalno ga treba vraćati na pravila privatnosti, da ne stavlja svoje podatke gde god stigne, da
kada se ono najmanji nada, čak i od najboljih prijatelja, bilo iznevereno i bilo izloženo zloupotrebi. Međutim, ako ste proučavajući ponašanje celebrity, pored vaših preventivnih nekakvih aktivnosti, prepoznali da ono slabo ovladava kontrolom, raste sve više, a posle jedno 15-16 godine vi zapravo imate mali manevarski prostor i ne možete ga više kontrolišiti, ono prosto želi privatnost, a vi vidite da se dete zatvara po ceo dan, da je otuđeno, autistično se ponaša, da živi sve više u nekom nerealnom svetu, da ne jede ili je previše gojazno i nema vremena da ostavi net, ima poremećaj spavanja, zanemaruje obaveze školske i realno druženja, koristi skraćenice, cyber rečnik, priča samo o onome što doživljava na mrežama, ne umeže da iskaže emocije, nego koristi emotikone ili pokazuje ih čak na njih, ne može da prepozna emocije, a empatija mu je narušena, onda je stvar ozbiljna i mora da se potraži pomoć psihologa i psihoterapeuta. Sad ja ne znam koliko sam pričala previše. Ako neko zanima nešto